I posljedno ljudi danas ne vidu, probam Kinder jaje i probam čudne slatkiše neke. Lubenica lizalica, raže sa lubenicama i Smile čokolada sa milk, sa mlekom i ove Pišite da li ste probali nešto od ovoga. Prvo ide lubenica, ovo su lubenicu. I evo ga otvaram drugi. Ovo nije, nema, unutra nema šta pića. A to? To može boliti. Živninu. Ja mislim da bole tu može. I očajno slatkiš. Tako da bude duga što ovo je možda bi može. 6,5 od 10. Sad mu damo kako... Ma ljudi. Nije nam dugo ništa doneo. Naš Vlado ovo kad Čekajte da vidite šta će. Još jednu zagrizam da vidite šta je unutra. Šta sam ih otvorio? Ovo je dobro, da. Ovo je to moja veličina. Gledajte kako izgleda. Jesi se iznenadio kad si... Pa ne vidio sam ga ranije, što znaš kada dođe. Aha. ide ovo ko pravi, a? Evo što ima zeleno nešto. Onda vuče malo nogu. Pa nije on razmišlja pa polako ide, razumiješ, nije mu sve jedno da ide sam. Nije mu sve jedno. Evo, dao sam mi to ocenu. Pa sam, Dobro. Idemo dalje. Meni je rekao... Šta bi oni izabrali dalje? Da. Uzet ću na otvorim. Ne znam baš kakav je. I ove vede. Eto sad mogu da se... Ovo dobija 9,5 od 10. Koliko je ovo jako dobro. Šta bi sad probali? Vidite kako izgleda. Što piće? On nema ništa unutra. Samo su. Mlijeko. I ljudi, idemo dalje. Dalje otvaramo ovu Smile čokoladu. Voli to. Šta pali se dok ovo ne bi vidio ja da se obučem, ja bi bilo razprednije. Čudni slatkiš. Ljudi, pišite u komentarima da li ste ikad probali sve ove čudne slatkiše i da li ste probali bilo koje čudne slatkiše. Ili otvorim štanglicu, ovu Smile čokoladicu. Gledajte kako izgleda. Ako? Nije prošlo 3 mjeseca i oni se razvedu. Ovo dobija I zove došli posle... 9,20. 9,5. 9,5. Ne, te to ne. Ovo je jako dobro. Evo ljudi, vraćaju se. Ovo je jako lepa čokolada. Ajde, namest. Čokolada je jako lepa. Treba neko siđe u šak. Od sve ovo je krapla. Moramo ići u radionicu za ključ. Za to. Pola sam sve otvorila. 15. Probaj ponizno samo na nazoru. I neki francuski ako imaš. Da odvrnemo onaj. Ja znam da ima tamo, pa rekao nisam sad.
Nosio. Ti nisam ova. Nisam sad zapisno. Ovo je najbolje čokolada. Ikada. To je moje. Probajte, imate se kupi u Nema njega. Lufćevu. Moje je ovo, evo. A to je čista. Mislim. Imamo još dve stvari, Kinder jaje, ljubenica, lizalica. Ne, dobro, ja si to. Znači, probajte kasnije. Nemanja, kako žena radi? I ljudi, otvoren ga. Da samo nešto da... Ne, otvorio sam prvo. Evo ga, otvorio sam ga. Vidite kako izgleda. Evo ga, otvorio sam ga perfekt. A de, Perfekt. da, nisi, jesi ga vezala. Ja sam izašao. Šta si ti ono rekao? Ima tu na ulazu neka kesa. Šta si rekao? Niste vidjeli da ste u biciklu? Znam kako je bicikl prošli, pa ne znam. Pa kako niste vidjeli kad ste ulazili? Rekao, nismo mi ulazili, nismo gledali. Žao. Ti se držala, pa ti je držala. Kako vidiš biciklu. Jedi zoli. Dobili smo neke delove. Sad ću da ga sastavim. Ljudi, šta je to već? Stavit ćemo ga u... Sad ću da vidim. Ljudi, ima samo glava sastavljena. Neka kvalica, ovo šta je već. Pa moram. Idemo na sastavljanje. Možda i ovo. Malo preskače. Možda i Ljudi, gore on ima. sastavljanje Dva druge strane. sastavljanje, pune panke. Puro tange, puro tange. Romanije. Vidjet ćemo kako ćemo... A? Nemoj ga dirati, kako ga prekida. Ne, igra se. Snima se. Ne, ostati momentalno igra. Vidiš mu telefon stoji tamo, pitao me da otvara slatkiše i sad pokazuje kako Bio je čudne jedan ženski slatkiše kupio. prodaj u kuću. Šta radi? Pokazuje kako čudne slatkiše kupio. I ljudi, Ma to nisam čuo, ali ja sam govorila da se to ne radi, ali... Rimski model, ali bio baš dobar. Onako, baš fabričkom stanju. I Slavica može Nije bio skup, bio... Može, Ne svi znam mogu, koliko je kogod. prodajem, mi rekao 77. Nove gume. Klasičan kući. Manje gume ima. I ja, ajde, To je 16. ona prekida. Joj, rekao, šta Romanije, se Dranije, Romanije. Čekaj, srce, ljudi. Slabina pijeca sam gledao. Ne mogu ovo da sastavim. Meni sad isto čugo, dobila sam poruku, sad treba da idem do produžu. Običnih ženskih, ima ti brzinci, Skupo mi 2,5 blagi, hiljade. vam tamo. A to ti ništa ne treba. Znači, da radim. Bio je to. Ističe ti bu. Ljudi, čekajte, ja ovo. Ljudi sastavim. Još ovo sam 5 minuta i I sad će biti 2,5 Sad dana. će biti 2,5, to mi je mnogo. triple cheese, triple cheese, triple cheese. Cheese. Pa ćemo tamo. Ljudi, ovo neće nešto sastaviti. Niti da ideš isto. Kako su napravili? Ja sam napravio. Kako su napravili pange, kudaranke, kigitanke. Sve ne u marku. Kako ti zove, Možda i ranije, da. jer kasnije bude napravljeno. Evo ga sastavio sam ga. Samo još glavu da ubacim. Hvalici. Glava. Ima glava. Hvalica. Ima glavu. Kažu u marku sneg je. Kako su ti čuje, će biti cijele zime sneg u kolena. Da. Kako vi zdravima, dobro? Ljudi. Da zdravima. Mi smo kupili još 5 Pa metara. da. Ljudi.
Ne mogu da sastavim kako ovo pravi. Tripo, ne? Tripo, da. Dobro, Da, pa i bilo je tripo. Joj, ljudi. A 3.000. samo što ste vi plaćali između, a mi dve. A sad nam je rekao kao neće da nam plati ako uzmemo 3.000. Jo, neće ljudi, ovo nešto ne radi. A tijelo sam još sklopio. Sad još treba da ubacimo u ovu rupicu. Kualicinu glavu, kualinu glavu. Nama idu. Kako je ne. Može da je svaki dan ovako, da može. No nije, man. Kad je bilo Neću. Idemo na zadnji slatkiš. To je lubenica, lizalica. Ja sam rano onda volio. Ali danas... Čekajte, nisam probao da jaje. 12 sam Oj, dobro. No, nisam ocenio. Jedno, dva. Ocena za to je 5,5 od 10. Pišite vi ocene za slatkiše Top, brate. u komentarima. Prošle 3 stepeni, brate. No kako su ovo zakupakovali, vidite. Top, brate. Ja ne mogu da idem, a da nisam kasnije. Ljudi, ja ustavam. Da ti ideš u dupce ili nešto malo da odlučkaš, onda bi nisam. Otvaram. Ne, to je tako, kako je. Pa ne, vidimo imamo pomoći. Neće. Imamo neko biglo, ostavio gazda, ne umrtno na samačke. I nek bolestan jako, pa dali završi u bolnici, pa sad ne može se vrati kući. Živi u desetnicu, a imao biglo. Oni kao biglo. Lijek, pa se lijek je. Miran. Jo, ljudi. Nije bolestan, svaki što je što nema bolje. Što će dehidrilo. Na 10, 7 dana bio bez vode, bez hrane, bez... Da, prvo se je dobro. Sad je drugačiji odredi, samo svi koji pa... Ovo ljudi su polomila. Mizalice kao smo. Mizalice polomila. Sve pišite lik, mizalice lijepe. Mizalice lik, pišite u komentarima. Jo, ljudi. Čekajte, sad ćemo se... Vraćam se za sekund. Vratio sam se. Drugo kolina, drugo sve, znaš. Pa ne pusti boks. Pustio je dvorište kad je ušao u boks, kad je ovo... Ovo dobija Unutra uvedemo i... čisti 10 od 10. I onda mi ih sedemo. A neće ništa, sam salamu jedi, neće ništa Ja sam salamu. učio gledati. Nego ovo salamu za... Kvalitet čovječe, gleda lud bio. Pa smo i otišli u sve Parize, otišli u sve. Lajkite video za pekme. A tamo ima 200 dinara. Se počne, kako jede. Neće nas baviti. A nije Ovo sam mnogo. salamu, slanio sam malo. Ljudi, Ej, kad me vidi sa tom, stoji na 2 pišite mi šta da probam sljedeće. I čeka da A me... ona je u Od podvočku. cunih slatkiša. Kako osjeti? U svetofor. Kaže tamo će. Sljedeće šta da probam. Godinu da... I to ja probao... Ako ste bili u Lukićevu. Sve ima da se kupi u Lukićevu u... Ne, ja kaj jedno šnitu odsekor, kaj čekam... Kod Pavlovića. Kaj ne prvo vidim, piše još s povrćem. Kao ima povrće. Da vidim neka paprika nešto napravi. Tražite ako niste iz Beograda. Vučić je oni Parizu. Na mapi. Ajde, će ja. Malo ću još malo da pojedem. I to. Moram da se javim. Ljudi, Možeš ga pojesti kako je. A nije S obzirom da je tako jeftin. A imaju persu. Kod reke. Ne pivo. Kilogram. Ono, On
kilo, baja. Pošto su ovi dubići što ti sam. 200 dinara kilo. Ma, uzimam ja ovo što pa se zakasnije. Ovo neće da primjeriš. Neće mi ovo. Ne, malo. Jede naš jutro, ja ovdje kućak kad sam očekao da mu dam nešto. Ja ne dajem obično, Andra ga hrani. Nekad nešto mi da ne gramo. E, pa kako je ja isto. Njuška, ja i ne da ništa. A to je najgore. Jednog vremena odi gore. Ej, znači da nije glavna. A ne, neće, on misli dobiti nešto drugo, pa kad ništa ne dobije, onda Ja. a i ovaj Bakar. Najde bakar. sve jede. To je tema, ej. To je, osjeti. Ja približi se tako sve radi, da skače ovako da ne može doći do nasa. Ja znam, moram imati cijelu ruku. Probajte ja. A da mi je ovo sa ovako, Evo još. 100 dinara. Ništa. Imam evo malo slatkog. Dobro. Ali tako sam nekad malena, uvijek pa tako stavila, nije bilo Evo jučer baš kafe za prštu jede, dam sad i ono jako, ali me... I to bi bilo to do ovog videa. Nadam se da ste uživali, lajkujte video i zapratite me. Da dođemo do što više lajkova i subscribera. Mi ne jedemo. Ne samo kjero, nego Ivan. Kjero. Kaže jedu. Ovo jučer koja celo... Probajte sve ove slatkiše. I ništa ne kažem. I veliki pozdrav za sve moje pratilice. Ćao! Imamo pretplatnicu.